dodeljujemo nagrade za tri prvoplasirane ekipe po izboru samih posetilaca koji su mogli da glasaju na svojim kartama. Zatim ćemo čuti i mišljenje našeg stručnog žirija koji će takođe dodeliti tri nagrade. Na samom kraju dodelit ćemo i titulu apsolutnog pobednika koga ćemo dobiti sakupljanjem glasova publike i stručnog žirija, a dodelit ćemo i nagradu za najuređeniji štand. Mi smo pozvali predsednika organizacionog odbora sajma, Gorana Popovića, da nam se pridruži kako bi započeli ceremoniju dodele nagrada. Gospodin Popović će prvo dodeliti nagrade za tri najbolja štanda po mišljenju posetilaca. Treću nagradu u ovoj kategoriji obezbedili su Mlekarska škola, dr. Obren Pejić i Merak Pivo. Nagradu dobija štand pod rednim brojem 39, Miša Ćirić, Piroćanac. Obezbedili su klaster vina i rakije Viris Knjaževca i kompanija Dunav Osiguranje koja dodeljuje tehnički pregled. A ovu nagradu dobija štand pod rednim brojem 2, Red Hot. A nagradu za prvo mesto po mišljenju posetilaca obezbedili su Dunav Osiguranje koja daruje dve gume, poljoprivredno gazdinstvo Ćirić, Krupac i pobednik će dobiti paket Kupinovog vina. A ovu nagradu dobija štand pod rednim brojem 26, Ljubomir Manić. Podsećamo vas da se ove godine za titulu najboljeg takmičilo 40 učesnika. To znači da je naš sedmočlani žiri imao puno posla, a o pobednicima su odlučivali detalji. Ove godine žiri je radio u sastavu profesor Branislav Zlatković, koji je ujedno i predsednik žirija, zatim Ljubomir Stefanović, Jovica Petković, Predrag Petrović, Miljan Kostić, Milan Popović i Boban Tančić. I u ovoj kategoriji dodeljujemo tri nagrade. Kao i u prethodnoj kategoriji, nagrade za treće mesto obezbedili su Merak Pivo, kao i Mlekarska škola dr. Obren Pejić, koja dodeljuje Pirotski kačkavalj. A treća nagrada ide... Daliboru Tošiću, naziv ekipe Bojan. Nagrade za drugoplasiranog takmičara po mišljenju žirija obezbedili su Vinarija Župa i Dag Soda. Nagrada ide... Milan Tošić, Oh Peglana. Plasiranog takmičara po mišljenju žirija obezbedili su Dunav Osiguranje koji dodeljuje dve gume, poljoprivredno gazdinstvo Ćirić iz Krupca, a pobednik će dobiti i paket Kupinovog vina. Nagrada ide Predragu Stankoviću, Pirotska Vijaga. Žirija nagradu za najuređeniji štand dobio je štand pod rednim brojem 21, Gurman. Po prvi put na ovogodišnjem sajmu bira se i apsolutni pobednik, dakle sa biranjem glasova žirija i publike dobit ćemo pobednika u ovoj konkurenciji. Apsolutni pobednik jeste Milan Tošić, Oh Peglana.